nego sam uvijek bio kao... Pa to. Ali ja sam uvijek volio jednom rukom. Opa! Danilo, 20 dinara. Čekaj, Daj. stavi ga lepo. Ja, kurac. Ajmo da si ti, a ja. A čekaj, ovo nije bilo Nije bila prava runda, ovo je bilo zagrevanje. Okay. Jeste bilo Ajde, zagrevanje. vraćam. Ali na šta treba? Vraćam. Treba A sve da čekaj, se stave hoćemo po jednu ili kup? sve. Ajde na sve. Sve. Ali ide... I onda koliko se okrene, toliko. Da. Ne, Ali može igramo To nije u Paprika redu. Max, ko će prvi? Ko će prvi, da. Ajde, zim misliš. I Pošto nas je Paprika trojica. Max. Ne, trojica nas je, zim. A šta je Paprika zimmer magazine Zim je kad imaš samo kamen i papir. Ne Ne, ovo je bolje, jebote. Nije bolje, igramo Jeste. Paprika Max je po pravo. Ajde, Ajde, patriarhalno idemo Dobro. paprika makaze. Paprika Makaze. Čekaj, stani. Paprika makaze ili paprika makaze na Z? Na Z. Na Z, ajde. Na Z. Ajde. Paprika makaze. Pa ne može sva trojica, jebote. Može. Kako? Ajde, Sad može. je nerešeno, Može može, dvojica. Ajde, samo, može. Može, ali Kako na ispadanje, može, na koji ispadanje. Može, ajde. Na ispadanje. Ajde bre, igraj. Sad Paprika Makaze. Ja sam ja prvi. A puši kurac, ne, on je namestio. Za drugu moramo ti i ja. Da. Sve je obrnuo. Ne, nije. Jeste, Ove sve. dve nisi, ove Ovo je nisam, ovo je samo. 40 dinara. A, okej. Brate, Dobro. kockanje, another level. A ne, pa ti nastavljaš. Ne, vi ste sad mi vas- za... vas dva. Papir, kamen, makaze. Kurac, ajmo. Ajde, ispeglaj. Čekaj, su oba glave? Da, Desno, da, da. daj si. spreman. A šta, malo pre bilo zagrevanje kad smo mi uzeli pare, jebno. Nije, ajde. Ej, Preko Lukija. smo mi uzeli po 100. Ništa. Ništa. Out of bounds. Jesi ovo na glavi, jes? Yes. Ajde. Čekaj, ovako, mora to ovako. Ajmo. Profi, hoćemo redovno igramo ponovo. Ajmo up. Papir, kamen, makaze. Ovo. Pre. Ajde ti odmah. Papir, kamen, makaze. Ja ću sad da obrnem, bre. Mislim, možda i hoću. Kurac. Ništa. Ko je dobio? Ajmo. O, Profi. 140. Ovo si snimao? Da.